Poštovani gledalci, dobar dan. Gledate Fokus. 133. dan rata u Ukrajini. Na Srbiju i dalje pritisci sa svih strana da uvede sankcije Rusiji. Evropski parlament usvojio danas rezoluciju o tome, ali i o međusobnom priznanju Kosova i Srbije. U Srbiji završeni izbori. Predsednik parlamenta Ivica Dačić najavio da će do kraja meseca biti konstituisan novi parlament. Veliku Britaniju potresa skandal. Dva ministra su podnela ostavku, a inače konzervativnoj stranci u poslednje vreme ne ide dobro. Sve to naravno ima veze sa ratom u Ukrajini. Moja gošća danas, Ljilja Smajlović, novinarka. Pričamo o ovim, ali i o drugim temama. Možda da krenemo od ovog što sam rekla poslednje. Evropa je vrlo striktna u odnosu prema Rusiji, sankcijama prema Rusiji, ali čini se da birači, da tako kažem, i građani reaguju polako na to i vidimo u Velikoj Britaniji posle, znači konzervativna stranka je prvo u parlamentu izgubila veliki broj glasova, potom su dve jedinice izgubile tradicionalno konzervativni i sada su dva ministra podnela ostavku. Da li to ima veze sa Ukrajinom i da li zapravo kriza sad potresa polako Evropu? Mislim da kad je reč o sudbini Borisa Johnsona, da je za njega, čak sam to čitala jutros u New York Timesu, da je njegovo prijateljstvo sa Volodimirom Zelenskim i činjenica da je on bio prvi evropski lider koji je snažno gurao da se što pre naoružava Ukrajina, da je to plus u njegovoj karijeri. I gledala sam ga danas kako u odgovorima na poslanička pitanja koja su u britanskom parlamentu znaju da budu vrlo neprijatna, a pogotovo kada je ugrožen premijer, znači kad oni njega bombarduju pitanjima, a on se svako malo poziva na to da je važno da on nastavi da radi svoj posao jer je veoma bitno, između ostalog, da se nađete u Ukrajini, da podržite. Tako da, u njegovom slučaju, njemu je Ukrajina plus. Naravno, opasnost tek preti. Zašto se dešava? Nezadovoljstvo. Da, sad dva ministra su podnela ostavku, reč je o ministru zdravlja i ministru financija. Ovo što mu se sada dešava je da je... On je čovjek skandala, znate. I on je imao mnoštvo poraza političkih u životu, mnoštvo skandala, ali je uvek nekako... se spasao. Oni ga zovu majstorom političkog preživljavanja, a boga mi neki su njegovi protivnici, čak i iz njegove stranke, znali da ga porede sa, kako je ovaj jedan rekao, masnim prasetom koje se izmigolji iz svake situacije. Ovde je problem sa skandalima njegove vlasti. Ispostavilo se da dok je njegova vlada uvodila veoma stroge mere u Velikoj Britaniji je bilo zatvaranje kao i kod nas, ali ono što se kod nas slabije zna je da u Velikoj Britaniji niste imali pravo da posetite baku ako je bolesna. Znači, i onda kad možete da izađete, vi nemate pravo ni na kakve društvene kontakte. I to je stvarno bilo surovo. Njegova vlada, njegova okolina, njegov Downing Street broj 10, toga se niko nije pridržavao. Ispostavilo se da su oni imali celo vreme žurke sa alkoholom i da su 83 ljudi iz njegove neposredne okoline je policija kaznila u toj istrazi koju su vršili, ko je sve prekršio pravila. Znači, to je zaista okrnjilo njegovu popularnost. Jedan mu je član parlamenta iz konzervativne stranke, kad je taj skandal trajao, ispričao je kako je on sahranio baku, a da nije mogao da je vidi pre smrti. I onda je rekao, jel vi, gospodine premijeru, smatrate mene idiotom, da će mi ova vaša sad izvinjenja nešto da znače nakon što se ispostavilo da ste prekršili sve. Šta to znači na globalnom planu sad ti njegovi skandali? Znate kako, za nas su... Njegovi skandali su važni samo ukoliko padne. I ja moram da priznam, ja imam slabost prema Borisu Johnsonu zato što sam bila... dopisnik iz Brisela u isto vreme za Sarajevskog oslobođenja 1992. godine, u isto vreme kada je on bio dopisnik tog Daily Telegrafa i on se vrlo izdvajao tada. On je bio, u to vreme je Evropska zajednica, kako se tada zvala, delovala kao vrlo jedan snažan organizam, jeli zdrav, a Boris Johnson se jedini rugao svemu što urade i on je punio stranice tog Daily Telegrafa
tim svojim porugama. On kaže, evo, ne mogu da se, hoće da se dogovore koliko sme banana da bude iskrivljena. To su bile te njegove upadice. Pričam o tome zbog toga što je on čovek koga nije strah da ide protiv svih. I vrlo često su njegovi porazi kulminirali pobedama, jeli, trijumfima. Sada je, meni se čini da je bitna njegova sudbina, zato što je njemu pošlo za rukom nešto neobično. A to je da dok objektivno pada značaj Britanije u Evropi, jer više nije u Evropskoj uniji, ne može da utiče, ne može da uloži veto, ne može da utiče na politiku Evropske unije na kontinentu, on je uspeo da tom galamom, tom pričom o globalnoj Britaniji, tim svojim slanjem izaslanika za Balkan. Razumete, da stvori utisak... Da li on uspeo zapravo, da li on samo stvori utisak ili je zapravo izašlo na videlo ono što ovde mnogi veruju, a ne samo u Srbiji, nego u svetu, da zapravo je Britanija ta koja upravlja ozbiljnim političkim stvarima u svetu. Ja mislim da Britanija ne upravlja ničim, nego da je Britanija jedan vrlo dobar saveznik Amerike i da ona preko tog svoje bliskosti sa Amerikancima uspeva da stvori taj utisak. To je Boris Johnson uspeo da uradi sa Ukrajinom. On je rizikovao, on je prvi otišao da vidi Zelenskog, on je prvi pokazao kako se može iskoristiti i stvoriti utisak. I sad svi pišu u Ukrajini da bi Zelenski već bio napravio neki sporazum sa Putinom možda ili ušao u ozbiljne pregovore sa Putinom zamena teritorije za mir da ga nije ohrabrio Boris Johnson. Sad šta tu može Boris Johnson? Ne može ništa, ali on uspeo da stvori utisak da je preokrenuo situaciju u ovom ratu. I to njegovo, znate, on je smanjio pomoć, recimo i našem regionu i mnogim drugim, on je smanjio svu pomoć koju daje za pola. Znači, za 50% je umanjio ona sredstva pomoću kojih zemlje poput njegove mogu da utiču na druge zemlje jer im pomažu da nešto urade, jer su prisutne. On je uspeo da sebi uštedi pola troškova, a da pritom slanjem tih izaslanika i tako dalje stvori utisak da se on više pita nego što se pitao kad je bio... Da, stiče se utisak da je Britanija sada ozbiljan politički faktor, iako je van Evropske unije, ono što se desilo umeđu vremenu da Nemačka i njen uticaj zapravo usred svega ovoga u Evropi nekako, opet se stiče utisak, slabi. Da li je to zapravo zajednička američko-engleska politika? Mislim da to nije američko-engleska politika, ali mislim da je činjenica da će posljedica rata u Ukrajini biti da će Evropa postati mnogo više zavisna od Amerike nego što je dugo ili ikada bila. Dobro, ne možemo da kažemo, posle Drugog svjetskog rata je bila svakako najviše zavisna, kao što će Rusija biti više zavisna od Kine nego što je ikada bila. E sad, to ne može da bude u korist Evrope. I kad kažem Evrope, ne mislim samo na članice Evropske unije. I Srbija je jedna od zemalja kojim, to nije za nas dobra vest, da će Evropa biti više zavisna od Amerike, a Rusija od Kine. Tako da, da, Nemačka, čitala sam i ja te nalaze da njihove firme više nisu među 100 najboljih. Američke firme su među 100 najboljih, prosto Amerika je u tom smislu došla u prvi plan. Da, i ne samo Američka. I jeste vidjeli, dolar nije nikad dugo, 20 godina. Vidjela sam danas na CNN-u, kažu, za američke turiste je sad idealno vreme da ide u Evropu. Dolar 20 godina nije toliko bilo isplativo, niste mogli toliko toga da kupite za dolar kao sada. Gde smo tu mi? Gde smo tu mi? Možda pre nego što krenemo na tu priču, najviše se priča o energentima. Imamo zanimljivu izjavu nemačkog kancelara koji je rekao da on ne želi da se kupa hladnom vodom. Sad, da li je tu u pitanju populistički stav prema građanima koji definitivno sva istraživanja govore podržavaju Ukrajinu, ali kada dođe do toga koliko su oni spremni da se investiraju, odnosno da trpe, onda to padne čak za 30%. Znači, ako je 80% za to da se pomogne Ukrajini, da, ali ako ja treba da nemam grejanje ili klimu ili da više plaćam energente, to padne u različitim zemljama od 30% do 50%. Je li to populistički? Njegov ministar je prethodno rekao da se on kupa samo 5 minuta i nikad se nije kupao više i to hladnom vodom. Tušira, da. Znate šta? Potpuno je različito kad vi u bogatoj zemlji kažete ljudima, čekajte, nije nam potrebno 25 stepeni.
grejanja zimi. Možemo i na 21 da preživimo. Nemojte da se tuširate pola sata. To je meni simpatično, jer mi te zemlje vidimo kao dekadentne, bogate i ja čak i da živim u tim zemljama, to bi mi bilo skoro simpatično. Žrtvovat ćemo neku udobnost, ali ćemo imati osjećanje da smo moralno učinili veliku stvar i da smo moralne gromade, jeli, pomažemo Ukrajini. Međutim, to zvuči licemerno, znate zbog čega, jer kao što u Americi niko ne veruje Bidenu da je nafta poskupela zbog Putina, nego smatraju da je Biden za to odgovoran. Čitala sam istraživanje kad je najviše išla ta propaganda Bele kuće da je to Putinove cene nafte. 7% Amerikanaca je samo to poverovalo zato što su primetili da je nafta počela da skače, benzin počeo da skače i pre rata u Ukrajini. Ali je na neki način, po meni je veoma nepristojno kad izuzetno bogati ljudi, a tu sad nisam sigurna da je ministar privrede, ovaj Habek zeleni, da je on lično bogat kao neke druge naše moćne i bogate američke novinari, kolege, koji olako, Stephen Colbert, govorimo o njemu, koji olako kažu, pa valjda vam kakva cena benzina, pa valjda čista savjest vredi koji dolar više. Razumete, sad vi kad ste bogati i kad kažete ljudima pa moramo da pomognemo Ukrajini, ti ljudi znaju da to vama nije nikakav problem. Kad bi vama benzin bio 50 dolara, to ne bi poremetilo vaš ritam. Tako da političari u principu nastoje da se lično pretvaraju da njih boli ta cena benzina, da je to njima drama isto kao i ljudima kojim je pao standard za 20% odjednom. Ali naravno da su svi primetili da se kruni podrška Ukrajini i podrška toj slabljenju Amerike, kako je Amerika sad rekla da je, kako su Amerikanci rekli, naš cilj je u stvari da oslabimo, da iskrvarimo i oslabimo ovu Rusiju. Kad vi to kažete, onda taj američki građanin sebi kaže, čekaj, je li meni neophodno da meni padne ovako dramatično standard da bi ja nekog istog takvog ko što sam ja iskrvario i oslabio, ili sam ja mogao da živim, a i da ta Rusija postoji, i da ne moram da je dekolonizujem i da ne moram da je raspačam. Tako da je u momentu, ako se pokaže da građani, kao što se već vidi, da većina građana u vodećim evropskim zemljama, a to su ove Francuska, Holandija, Nemačka, zapravo žele mirovne pregovore i žele da Ukrajina kaže čekajte, ajde da vidimo kako da ovo zaustavimo, pa da se negde nagodimo i da to bude sporazum. To je logično, jer smo videli izbore u Francuskoj. Znači svako kome se približavaju izbori ima potrebu da se taj rat što pre završi. Pa, znate šta, Macron je koristio također isto kao i Johnson, kao svoju prednost na izborima, to što je razgovarao toliko sati sa Putinom. Opet imate ove lidere poput Bajdena koji sad, znate, oni su Putina proglasili za Hitlera, ne razgovara se sa Hitlerom, to radi samo Macron. Macronu je to u nekoj meri pomoglo, ali evo ovoj gospođi Le Pen i gospodinu Melanchonu, koji na te stvari gledaju sasvim drugačije čak i od Macrona, oni su odlično prošli na parlamentarnim izborima. Tako da svaki lider se sada pita kad idu izbori i da li je nacija spremna da se žrtvuje. Ali je posebno za njih neprijatno to što kad su oni govorili moramo da uđemo u ovo i moramo da, ovi koji su govorili, moramo da porazimo Putina. Znate, to ne govori Macron. On pravi veliku razliku. On stalno govori moramo da učinimo da Ukrajina pobedi. Ali nikada ne kaže Moskva mora da bude poražena. Ali kada ti lideri tako govore, oni moraju stalno da se sećaju da oni građanima nisu rekli stradaćemo. Imaćemo, morat ćemo da se žrtvujemo. Ne, oni su im rekli ima da uništimo te Ruse, neće imati ni privrede, ni ničega, odbacit će Putina. Čim shvate. A onda se ispostavilo da su sebe naškodili isto toliko, tako da je to jedna neprijatnost za zapadne lidere, što su oni ubeđivali naciju
da će to biti lako. Mi imamo rešenje za tu Putinovu agresiju, a sada je neprijatno izaći sa tom računicom. Jer kao što Putin, po mom mišljenju, ne govori sasvim istinu kad kaže, ono, sjećate se, posle prvi 15 dana sve mu ide po planu. Pa ono, nije mogao da mu bude plan, ona katastrofa prvih 15 dana rata. Ali isto tako je netačno kad Biden kaže sve nam ide po planu, ove sankcije, to je sve super, jer je očigledno da ni NATO, ni ovi kreatori zapadnih finansijskih sankcija i tako dalje nisu očekivali da te sankcije njih udare više nego Putin. E sad, ono što je konstanta od početka je da se na nas vrši pritisak da uvedemo sankcije Rusiji. Gde smo sad mi u svemu ovako mali, u svemu tome? Danas vidimo da je Evropski parlament usvojio rezoluciju. To nije obavezujući, treba da kažemo da to što uradi Evropski parlament nije obavezujući dokument za nas, ali pritisci su ogromni, s jedne strane vezani za Rusiju, a s druge strane se sada otvara ta priča o uzemnom priznanju Kosova i to je danas Evropski parlament usvojio, to smo čuli prvi put od kancelara Šolca. Pa, znate šta, vi ste već rekli, to nije obavezujući dokument. Mi bismo, možda bi jasnije bilo kad pogledajte koliko se, da li se Kosovo raduje. Ja pretpostavljam da se oni raduju kad neka važna evropska ustanova kaže ono što bi oni voljeli da je istina. Ali kad se sete, verovatno, koliko je važnih Tanja Fajon, Viola von Kramon, koliko je evropskih parlamentaraca, koliko je puta Evropska komisija rekla Kosovo ispunilo sve uslove, njihovi građani moraju da dobiju bezvizni režim, pa od toga sve jedno ništa, onda vidite da da je stvarna moć je u onom tamo gde sede ministri i premijeri, ministri spoljnih poslova i premijeri, i da ovo nije ta vrsta ni veselja za njih, ni katastrofe za nas. Sa druge strane, svima je potpuno jasno da je to što bi Evropljani želeli i da ih nervira to što ta privlačna moć Evropske unije, ta meka moć Evropske unije se pokazuje kao nedovoljno snažna sila, čak i da Srbiju, koja želi da postane članica EU, navede da uvede sankcije Rusiji kako bi omilila, jeli, evropskim liderima. Sa druge strane, ja mislim da Srbija u pravu što to ne radi, delom i zato što daleko je Evropska unija. Znate, vi biste bili najgori pregovarač na svetu. Kad bi vam ovi rekli, mi bismo hteli da vi to uradite, a vi nećete, a Evropa neće ni da, ma neće ni teoretski da razgovara o nekom datumu. Malo pre kad smo pričali o Borisu Johnsonu, meni je to zapravo fino poređenje. Pogledajte, u Velikoj Britaniji je bio taj referendum o Brexitu i konzervativna stranka koja je raspisala taj referendum o izlasku iz Evropske unije uopšte nije želela da izađe, nego je htela da umiri svoje jedno konzervativnije krilo i htela da pokaže, evo, narod je protiv toga. Ispostavilo se da je narod za to. A onda konzervativna stranka nije htela da izvede Brexit. To je razlog popularnosti Borisa Johnsona. Boris Johnson je odjednom postao premijer zato što se predstavio kao čovek koji ima hrabrosti da stvarno dovede do kraja ono što u momentu kad je raspisivano nije bila čak ni njegova politika. A imate Makedoniju koja je ispunila sve želje Brisela. Imala referendum na kom su građani rekli da ih ne zanima ta ponuda evropska. Znači, taj referendum nije prošao. Pa je svejedno makedonsko rukovodstvo reklo, nema veze, mi ćemo da ovo protumačimo da je uspeh. Pa ćemo da uradimo, znači, razumijete razliku između ozbiljnih država i država? Ovde je Boris Johnson postao neopisiva zvezda, jer je samo zato što je u stvari jedini rekao, u redu, ljudi su bili za to, mi ćemo da izađemo. I onda je stvarno sa prilično kuraži političke izašao i 2019. na tome ostvario trijumf na izborima. Ovde imate Makedoniju koja je uradila sve što se od nje tražilo, nikada za to nije dobila ništa. Evo sad traže ponovo da menjaju. Makronov plan traži da Jean-Michel je bio da i oni traže sad nove ustupke. I da se menja ustav. Znate, čitala sam sad jedno tumačenje makedonske vlade da u stvari da bi oni prihvatili ove uslove
nove Bugarske, njima nije ni potrebna skupština, to može i vlada da uradi. Ali onda ih čeka promjena ustava. Za promjenu ustava im treba dvotrećinska većina. To su... Ali sve jedno, verujete da sve to urade? Imali smo sada sednicu u Briselu, summit Zapadni Balkan i Evropska unija i sad članice Otvorenog Balkana, u stvari mi smo se solidarisali sa Makedonijom i Albanijom koje, mislim, neće početi da razgovaraju u Evropskoj uniji šta god da učine. Imamo u ovim zemljama sad veliku nepopularnost Evropske unije. Znači, nisam sigurna da... Znate šta mislim o toj nepopularnosti Evropske unije? To je nepopularnost koja je rezultat ovog ogorčenja, što im se čini da su to neki ljudi koji ti smišljaju uslove da bi ti ne bi mogao da ispuniš te uslove, da oni rekli sad ne možemo da se proširimo i kad bismo hteli. A oni znaju da ne žele da se prošire. Ali hoću kažem, ako Makedonija uradi sve, pa onda se ništa ne desi. I sad mi pričamo stalno o Severnoj Makedoniji. Pogledajte Albaniju. Što je Albanija kriva? Ko je to spojio Albaniju i Severnu Makedoniju pa da se ne mogu početi pregovori s Albanijom zato što je potpuno arbitrarno odlučeno da će te dve zemlje da idu zajedno? Ali nije li realnost da Evropa ima svoje probleme i da zapravo ne želi uopšte da se širi? Pa naravno da ne želi da se širi, ali ne želi ni da pošteno kaže taj proces, nemojte da nas računate, nego vam stavljaju uslove. Znači vi sad kažete, da li, šta, mi kad bismo sutra uveli sankcije Rusiji i priznali Kosovo, mi ni tada se ne bi približili Evropskoj uniji bitno. Bili bi na istoj razdaljeni od punog članstva kao što smo i sada. To je ono što ljude demotiviše. I sad, a kad bi se pokazala, kad bi oni dali neki rok, kad bi rekli, evo, do godine ćete ući u Evropsku uniju oko ovo, pa znate kako bi se podigla podrška Evropskoj uniji kad bi taj cilj izgledao dostižan, kad neko ne bi stalno pomerao stative za gol. Tako da ta niska podrška Evropskoj uniji kod nas trenutno relativno niska, ona je samo rezultat razočarenja i to opravdanog razočarenja građana. Razlog što ja insistiram na ovome je što oni, znate, u Briselu i u ovim vodećim predstavnicama, oni kažu, aha, vi ne želite iskreno u Evropsku uniju. A to im je izgovor. Ne, ali njima je to izgovor da nas ne primaju. Eto, mi, naši lideri nisu iskreni i mi nismo iskreni. To je stvarno bezobrazluk. Jesu li oni iskreni u želji da nas prime? Nisu. I stalno nam govore, idite kući, domaći zadatak, podignite ovo. Pa što, zašto sami sebi ne kažu, idi ti kući Makrone u Pariz i ubedi prvo Francuze da treba da uđe čitav Zapadni Balkan, pa se vrati ovde kad podigneš iznad 50% podršku Francuza, koja se nikad neće podići na iznad 50%. Pa pogledajte Crnu Goru, 600.000 ljudi, pa mogli bi, to ih ne bi ništa ni koštalo. Tu nema čak ni tog argumenta. Jednostavno, ne postoji raspoloženje za proširenje i nijedan evropski lider neće da troši mrvicu svog političkog kapitala da ubedi svoje građane da treba primiti ove zemlje. A zašto onda toliki pritisci? A zašto ih onda uopšte zanimamo? To bi sad verovatno građani tako pitali. Zašto se sad bave nama? Da. Pa gledajte, ima još jedan argument koji nije loš, to sam čitala kod ovog Mihaela Martensa iz Faza. On kaže... On je kritičar ove politike, on misli da treba primiti Zapadni Balkan, ali on onda ovako kaže, a zamislite da su ušle ove zemlje. Kako bi Evropska unija donela odluku o sankcijama protiv Rusije da je morala da čeka da se slože Bosna i Hercegovina i Srbija, a i ta Makedonija u kojoj izgleda raspoloženje nacije, stanovništva nije u korist tih žestokih mera. Tako da su to ti njihovi argumenti i oni sebi kažu čekaj, baš nam sad još i ova beda treba, a mi upravo stvorili ovaj utisak da smo jedinstveni. A nisu, to se pokazivalo da nisu. Ali vi stalno to morate da pričate i time nešto možda i postignete. Prema tome, zašto oni to ne kažu? Pa zato što je strašno važno da stalno održavate utisak o svojoj moći privlačnosti. To je kao kad bih ja vas pitala zašto je NATO toliko insistirao da uđe Luksemburgu, NATO, one neke 49. ili ne znam koje godine išao, nije njima bila potrebna moć Luksemburga. Kao što nije Varšavskom paktu bila potrebna albanska vojna moć. Ono što je njima potrebno, pa to je, možda je ružno što to kažem, ali to je kao mafija u nekom kvartu koja šalje ljude da kaže plaćat ćeš me da te štitim
od drugih. To je to. Ti moraš da budeš zaštitnik veliki, jer ako ti nisi zaštitnik, ako ti ne uzmeš te male zemlje u svoj krug, te male zemlje su u stanju da počnu da vode, neku svoju samostalnu politiku. Kad ste velika sila, vi želite da imate sfere uticaja i nećete da vam izlaze iz tih sfera uticaja. Znate, ovo što Amerikanci stalno govore Putinu, kako je od njega, kako je to maltene 19-vekovni koncept da on želi da ima sferu uticaja, jeli, u Ukrajini, a oni... Mislim, oni šire svoju sferu uticaja. Pa ne samo što ih šire i što je čuvaju, nego na neki način bi se mogla razviti argumentacija da smo mi 99. i bombardovani, da bi se Rusima reklo vas više niko ne mora da pita da li smemo da bombardujemo vaše... Nismo mi bili čak ni neki saveznici, ali eto, ne mora niko da vas pita. Da to tako kažem. Ne mora niko da vas pita kad po Evropi u vašem nekadašnjem političkom dvorištu bombardujemo. Prema tome, sfere uticaja su jako važne i zato Evropi je važno za njen utisak od sebe, ali i za njen objektivni moć i prestiž da ispada da male zemljice samo umiru dok ne uđu. Samo da uđu žele, da. Završavamo polako, bližimo se kraju, ajde da se malo pozabavimo unutrašnjim politikom i tom, u toj sferi. Znači, vidimo sad, konstituisat će se parlament do kraja meseca i imat ćemo u parlamentu i opozicione stranke. Zanimljiv je njihov pogled na sve ovo o čemu smo pričali, znači na ovaj deo ulaska u Evropsku uniju. Oni nekako imaju jedan plutajući stav, tako da kažem. Pre izbora su bili protiv sankcije, pa su onda brže bolje bili za sankcije. Pa su onda najzanimljivije kad su rekli mi smo za sankcije, ali ako Vučić bude za sankcije, mi ćemo glasati protiv. Imamo sada, pošto evo sad imamo još nekoliko minuta, imamo parlamentarna stranka je rekla ok, mi idemo u parlament, ali mi ćemo i na ulici da vodimo politiku. Gde smo? Pa dobro, vidjet ćemo kad se formira parlament. Ja se mnogo radujem tom višestranačkom parlamentu, zato što to je stvarno bitno. To je, zaista je važno da vi u parlamentu čujete čitav raspon političkog mišljenja. I bojkot je nešto što je, koliko god SNS i Vučić mogli potpuno nesmetano da vode vlast i da rade sve ono što su hteli, bojkot je ipak, on ne može sebi, nisu mogle opozicione stranke za sebe ništa da urade, ali oni jesu nešto pokvarili. To je šteta. Tu se proizvodi šteta kad vi imate parlament u kom se ne čuju sva politička mišljenja u društvu. Znate što ja očekujem sada? Da naredna bitka bude kako da ograničimo za naredne izbore, koje god, beogradske ili koje god, Aleksandar Vučić više neće moći da kaže i ja sam kandidat na izborima. Imam pravo da vodim kampanju. Znači, ja očekujem da naredna bitka bude da ne može Aleksandar Vučić da učestvuje u kampanji kao predsjednik SNS-a, čak ni u Beogradu. To takvo pravilo, takav standard demokratski ne postoji nigde, ali to će biti naredno za što će se opozicija boriti i ne bi me očekivalo da za to dobiju neku podršku. Imamo novu stranku juče osnovanu. I to je zanimljivo. Da, govorimo o Ponošu. Jeste. Pa, znate šta, ja slušala sam nedavno u jednoj emisiji Boban Stojanović, Utisku nedelje, rekao kad se udruže Sava Manojlović i... Šta očekujete od tog udruženja? I kako se zove Ponoš, da će oni da zbrišu svu ostalu opoziciju. I bilo mi je zabavno kako je Dragan Đilas rekao Bobanu, a može li, ako se to ne desi, da ne moram vas više da slušam kao političkog analitičara? E sad, ja sam se iznenadila tolikoj hrabrosti u prognoziranju u budućnosti. Već u međuvremenu se već nisu udružili valjda Savo Manojlović i Ponoš. Mene je kod Ponoša kao zaista nekoga ko je dugo u politici i dugo na visokim funkcijama. Prenerazilo me ono kad je 3 dana pred početak rata u Ukrajini rekao da Vučić dramatizuje. To što je sazvao Savet za nacionalnu bezbednost, to je stvarno glupo. To je bilo gotovo neverovatno. Onda posle toga da nepotrebno pravi strah
kod naroda, onda te čas treba uvesti sankcije, čas ne treba, onda ta oko NATO gde je nejasno, sad sam protiv, ali ne mogu da obećam kroz 30 godina što niko i ne traži, to su, možda se to radi da se ne bi odbio od sebe ni jedan jedini segment. Možda je ta kreativna dvosmislenost, taj ambiguitet, kako Amerikanci nekad kažu, kreativni ambiguitet, da da se privuku neki birači, ali pokazano se da nije baš dobro. Da se niko ne odbije. Znači, da se niko ne naljuti, da niko ne nađe neki razlog zašto neće. Vidjet ćemo, to su zanimljive eksperimenti. Malo prije sam pominjala ovu stvar oko to što ja predviđam kao narednu bitku u čemu će učestvovati zapadnjaci. Da se ubedi Vučić da on zapravo nema pravo da se pojavljuje mnogo u kampanji, recimo, ako bude za Beograd i tako, e to bi mnogo bilo... Kakav bi to pravni osnov moglo da ne, pravnog osnova nema. Nema ni osnova u demokratskim standardima. Ali znate šta je još problem za opoziciju? Ako vi već imate ove lidere starije, vi, onda je stvarno slaba tačka za njih da kažu zašto predsjednik utiče, kad oni, dok je Boris Tadić bio predsjednik ili jeli, neko drugi pre njega, nisu govorili... Ne samo što nisu se bunili što Boris Tadić podnosi ostavku da bi mogao da vodi kampanju istovremeno, da pomogne on svojoj stranci i da stranka pomogne njemu da se poveća izlaznost i tako dalje. Znači, ako se nisi, dok si bio nekoj vlasti, koliko god je to davno bilo, ako se nisi borio za taj koncept, pa nemoj sad da mi taj koncept predstavljaš kao dosignuće demokratije i kao nešto, ali to bi mogli novi ljudi. To bi mogli, za taj koncept bi mogao da se bori neko ko nije već bio deo političke strukture. Ali mi nemamo zapravo, da. Pa dobro, možda se pojavi neko. Znate, zbog toga, ja znam da je opoziciji više ne mogu da slušaju tu potrebu za novim ljudima, ali ako hoće da menjaju politiku i ako hoće da neke nove standarde uvedu i ako hoće da deluju ozbiljno, da stvarno stoji iza tih standarda, onda moraju da nađu neke ljude kojim ne možemo mi da kažemo pa čekaj, to nisi govorio kad si bio na vlasti. Eto, to je problem i vidjet ćemo kako će se snaći gospodin Ponoš. Hvala puno, hvala što ste bili naš gost. Poštovani gledaoci, bio je ovo Fokus. Budite sa nama i sutra u isto vreme na isto mesto. Prijetno.